fin za preparirati. Ovaj mu rog, vidiš. Izmati se malo, jedne se još malo, dobro, malo, dobar, fin. Želi, Da bude sasrećen. ovo je prvak. Ovo je, draže je sad nego. Vjerujem ti pare. Pa ljubate To je život, šta? Aj živi. Ovo je žive. Pare ne čine će. A ništa. Kod mene barem, a kad koga čine, to je... Dobro, bez njih sad nema realca. To je, ja. Jer ona još ne spušća glavu. Neće pri kraju, sa ko ima nož? Gdje je nož? Nema niko, eto. Mam ja čakiju. Je li oštra? Oštra. Pa joj, Nema joj, kad nije oštra, znam ćemo rađe nekoliko godina. to nije moja Emra. Evo da, hajde Čuskova nekako mora da je tvoja. Ja sićem žitu sama. Aj malo. On mora. Aj ti seno što ti znaš odraditi, ja i ne znam, nikad nisam. Ja, Hajde. Znaš šta, Kaka? samo što dalje za preparirati. Javno da boćete. Samo što dalje ona je govorio moraš ovako, optiku da štimava. što brže. Jes ga snimio, vidio se fino. Jesam. Kamaru. Optiku da štimava. Ne, Samo smo ga- nisam trebao na optiku, Samo nisam smo ga, siguran bio, ne znam kako mi je ovaj, pitao sam se i Ovako smo ja i mi Jerso nisam pogodili. smio, da mi ona puška bila bez Ovako problema. smo ja i on Pogodili, i on isto. žor, Ja moram žorim, reći, morao jedino volam voziti. umjesto da dovedemo kerova ovako, bez kerova se ne vjerujem da naći. I da ja nisam slučajno ostao gore obići, čuo sam koji otiče. I ugleda na, rekao, otko je krpa na žicu. Pa još se ovo. Evo vas, sad i opet traži.